Ćao svima, kao što vidite po naslovu, danas sam rešila da vam snimim otvaranje Avon paketa. Ovaj unboxing video je nešto pre izašao jer katalog koji je sada trenutno aktuelan vrlo kratko traje, tako da sam rešila pre da pošaljem porudžbinu da bi mi stiglo sve što sam želela, da ne bude da nešto nema na stanju ili nešto slično. Dakle, to je porudžbina koja je poslata iz ovog kataloga. Dakle, imate prelistavanje na mom kanalu, ostavit ću vam link u opisu videa, pošto je ovaj katalog i dalje aktuelan, važi od 25.5. do 14.6. tako da link prelistavanja ovog kataloga će vas čekati u opisu videa, tako da još uvek možete da se odlučite za neke proizvode ukoliko do sada već niste. Katalog koji važi posle njega je katalog koji je za 9. kampanju i važi od 15.6. do 5.7. i on izgleda ovako, dakle on će biti aktuelan posle onog kataloga kojeg sam vam malo pre pokazala i prelistavanje sam već odavno uradila, tako da i to možete naći na mom kanalu, ali ja ću vam link u svakom slučaju ostaviti u opisu ovog videa. Tako da mi pišite u komentarima da li želite prelistavanje kataloga koji važi posle ovoga, dakle to je 10. kampanja i važi od 6.7. do 26.7. Dakle on izgleda ovako, tako da ima baš dosta specijalnih ponuda i baš povoljnih stvarčica za kupiti, tako da mi obavezno pišite u komentarima da li želite prelistavanje. Tako da, sada ćemo da počnemo sa glavnom temom ovog videa. Prvo ću vam pokazati stvarčicu koju sam ja naručila za sebe, a zatim ću vam pokazati stvarčice koje sam poručila, prosto koje su poručile moje i mamine mušterije, pošto nas dve zajedno ovo radimo. Dakle, ja sam za sebe poručila moju najomiljeniju maskaru, a to je iz Lux kolekcije. Nijansa je Caviar Black. Mislim da i ptice na grani znaju da ja ovu maskaru stalno koristim i mogli ste da je vidite u svim mojim videa o favoritima i potrošenim proizvodima i tako dalje. Dakle, maskara izgleda ovako. Neću je otvarati pošto već imam jednu otvorenu koja mi je pri kraju, tako da sam zato naručila novu jer je bila 450 dinara, sad u ovom katalogu je oko 650 dinara, tako da sam ugrabila povoljno da je kupim. Dakle, neću preterano da pričam o ovoj maskari jer pominjem je u svakom drugom svom videu, tako da neću više da budem dosadna sa njom, pa možemo da pređemo na stvarčice od mojih mušterija. Dakle, imam 4 iste kreme, tako da ću vam izvaditi samo jednu da vam pokažem jer su potpuno iste. To su ove kremice iz Naturals kolekcije koje su sa medom i mlekom, dakle izgledaju ovako i mogli ste da ih vidite u svim mojim unboxing videima gde otvaram Avon paket jer starije žene bukvalno dosta koriste ove kreme i stalno imam poručenih po nekoliko komada. Dakle, krema je potpuno bele boje, dakle dosta je masna i hidratantna, tako da starijim ženama odgovara jer prosto svi znamo kada što više krećemo da starimo, to nam je koža suvlja i dehidrirana, tako da bih preporučila ovo svim starijim ženama, a i definitivno mlađim osobama jer je kremica onako skroz blaga, umirujuća, tako da neće smetati ni mlađoj koži. Ovo je prosto krema koja možete koristiti za sve starosne dobi, nema neko ograničenje, tako da definitivno bih svima preporučila i ako nisam probala jer je dosta jeftina, a dosta dobra. Onda također imam još jedne iste kremice, izvadit ću naravno samo jednu da vam pokažem. To je ova Planet Spa kremica koja se koristi uglavnom za bukvalno sve suve delove koje imate na koži, možete dakle za stopala, možete za ruke, dakle za bilo koji suvi deo i njih u poslednje vreme dosta žene kupuju. Kremica je ovako neke, pa šta znam, blago rozikaste boje, ne sam sad mnogo da nakrećem da mi se ne prospe. Ima jako lep miris i ona je s afričkim šip buterom, tako da baš i tako miriše. Ja imam jedan puter za telo iz Planet Spa kolekcije koji isto miriše, isto je s afričkim šip buterom, tako da isto i mirišu. Kremica ima 75 ml, nije nešto preterano skupa, a dosta je dobra, tako da ću i ja kada potrošim sve neke moje kremice koje imam kupiti ovu kremicu da koristim za ruke i stopala jer definitivno izgleda dosta primamljivo. Onda imamo Avon True Color, ovo je Calming Effects puder, ali ovo je mat verzija i nijansa je najtamnija Warmest beige. Sada ću vam pokazati, dakle evo kako izgleda. Jednom davno na mom kanalu sam rekla da mi se ovi puderi nešto specijalno ne dopadaju, ali definitivno sam promenila mišljenje. Ovaj puder je puder koji je definitivno za svaki dan, pogotovo mislim da će biti super za leto pošto uopšte nije težak. Ima neku vrlo slabu pokrivnu moć i samo je onako dovoljan je da vam ujednači ten.
tako da ukoliko volite takve pudere i treba vam neki puder za svaki dan, definitivno bih vam preporučila ovaj puder jer je stvarno za svaki dan, za neku blagu prekrivnu moć, stvarno odličan. Onda imamo 2 gela za tuširanje, imam 2 ista, tako da ću vam pokazati samo jedan. To je Senses Spa Indian Rituals sa kardamonom, ako se tako čita, i sandalovinom. Dakle, izgleda ovako, ima 500 ml i ovo je ona kremasta verzija. Ja kremaste verzije ovih gelova za tuširanje više volim da koristim zimi jer dosta onako neguju kožu, dok one koji imaju baš gelastu strukturu više volim da koristim leti jer osvežavaju kožu. Tako da definitivno možete naći za po neko godišnje doba svaki iz ove kolekcije gel za tuširanje. Ovaj ima baš onako jak i baš onako miriše na Indiju i onako skroz, kako bih to rekla, nije osvežavajući, onako specifičan jak miris, nemam sad adekvatnu reč za to, ali definitivno bih vam preporučila ove gelove za tuširanje. Pre sam ih dosta koristila, sad ih nešto ne kupujem toliko često jer imam u šteku dosta gelova za tuširanje koje sam još za rođendan dobila i nisam stigla da potrošim. Ovo je baš onaj koji je gelaste verzije i također je 500 ml i ovo je sa crvenim voćem, jabuka, roseberry, ne znam šta još ima ovde. Ovo ima neki vitamin kompleks, tako da ovako izgleda. I on baš miriše na crveno voće, ja nisam neki ljubitelj voćkastih mirisa, ali ukoliko volite voćkaste mirise, definitivno će vam se svideti. Onda imamo jednu ovako porodičnu kremu, ovo je sada ću da vam kažem sa čim je, sa ekstraktima kamilice i zobi, dakle izgleda ovako, ovaj miris do sada nisam imala poručen, dakle kremica je potpuno bela i jako lepo i osvežavajuće miriše, ima 400 ml, ovo također dosta i starije što i mlađe žene kupuju ove kremice. Ja sam već rekla da meni kremice iz Care kolekcije ne odgovaraju, nažalost, ali većini ljudi odgovara ova kremica, tako da bih vam preporučila, iako meni ne odgovaraju, to ne znači da neće vama odgovarati. Onda sljedeća stvar koju imam jeste ovaj Solutions, ovo je kao tretman protiv celulita. Nekoliko žena mi je reklo i mojoj mami da ovaj anticelulit gel stvarno radi posao, tako da verujem da jeste. Ja nemam celulit, hvala Bogu, još uvek, tako da nemam prosto na čemu da isprobam, ali definitivno kada mi se nekada bude pojavio, što će se sigurno u jednom periodu u mom života desiti, definitivno ću da probam ovaj gel da vidim da li stvarno radi posao. Onda sljedeća stvar je Skin So Soft, ovo je kremica za uklanjanje dlačica sa bikini zone, ovako izgleda, ima 75 ml, unutra dobijete uputstvo naravno, dobijete ovako kremicu, ove kremice dosta smrde i sve ove kremice za depilaciju smrde, tako da nemojte to da vas začuti ukoliko kupite, i dobijete jednu ovako špatulicu. Ja sam probala ovakvu verziju kreme samo za noge i definitivno mi nije radila dobar posao jer prosto moje dlake na nogama su dosta jake, tako da definitivno ne može da skine te jake dlake, ali što se tiče bikini zone mislim da bi tu moglo da odradi dobar posao. Iskreno nisam probala ove za bikini zonu, evo imam 2 naručene, tako da definitivno ukoliko mi neko bude rekao utiske, ja ću vam reći u nekom od narednih videa. Onda sljedeću stvar koju imam jeste ovaj ovo je kao, ja ne znam zašto je ovo tačno, sada ću da probam da nađem, ovo je gel za brijanje. Dakle ovako izgleda, ima 100 ml, pravi muški onako miris, dosta je onako osvežavajući. Ja volim Avonove muške parfeme i tako te muške stvarčice jer stvarno jako lepo mirišu. Nisam čula da mi je neko rekao utiske za ovu stvarčicu, tako da ne znam da vam kažem kakve su ove stvarčice za brijanje iz Avona. Onda imamo jedan Destinations parfem koji ne mogu da otvorim da pomirišem jer je zapakovan u celofan. Ona sljedeću stvar koju imamo jeste Avon True Color Calming Effects korektor, nijansa je Fair, to je najsvetlija nijansa, oni u opticaju imaju 2 nijanse, dakle izgleda ovako i mislim da osobama koje su baš onako svetle puti, koje su bukvalno bele, neće naći
nijansu za sebe, čak je i meni pretamna za područje ispod očiju, tako da definitivno jedina mana je što se tiče boja, što se tiče samog proizvoda, iskreno ne znam šta bih vam rekla jer nisam probala. Moja drugarica je koristila, rekla mi je da je odličan i da ga je dugo vremena baš koristila, tako da verujem da jeste. Ja prosto ne mogu da probam jer je dosta tamnija nijansa nego što meni treba. I ostale su nam još par stvarčica, dakle imamo ovu neku grickalicu za nokte koju ne mogu također da otvorim jer je zapakovana, čak nema ni da se odlepi. I ostale su nam još 3 stvarčice, prva je ova Anju Ultimate kremica okolo očina, vidite da je manja, nju ne mogu također da otvorim da vam pokažem, ali definitivno mogu da vam preporučim ove kremice. Bilo da su za lice, bilo da su za okoločno područje, moja mama već godinama koristi te Anju kremice i stvarno su joj odlične, pogotovo su super za starije žene jer umanjuju vidljivost bora i onako trenutno zatežu kožu i koža se dosta prolepša kada kontinuirano koristite ove kreme i stvarno su odlične, tako da sve preporuke. Vidjet ćete jednu i u potrošenim proizvodima za proleće. Onda imamo također iz iste kolekcije Men, ovo je balzam posle brijanja, dakle ovako izgleda. Što se tiče mirisa, miris je također isti kao i onaj gel za brijanje, tako da ne znam šta bih vam također rekla o ovom proizvodu, nisam čula da mi je neko rekao utiske. I posljednja stvar je Advanced Techniques, ovo su kapi, kao 7 u 1 kapi za kosu, ovo je ona neka crvena varijanta i izgleda ovako. Definitivno mogu da vam preporučim sve kapi za kosu iz ove Advanced Techniques kolekcije. Ja koristim one zelene za ispucale krajeve i stvarno su mi fantastične, onako lepo zaglade kosu, definitivno su fantastične i kupovat ću ih iznova i definitivno ću sada da probam one sa arganovim uljem jer me baš privlače. Tako da to je to što se tiče ovog paketa, ja se nadam da vam se video sviđa, ukoliko jeste obavezno ga lajkujte. Pišite mi u komentarima da li želite prelistavanje kataloga za, čini mi se da, 10. kampanja. Tako da mi se vidimo u sljedećem videu. Ćao!